I pozdrav svima ljudi, ovdje je Aleksa, danas ćemo vidjeti divizije u FIFA 15, znači prvi gameplay FIFA. Znači idemo valjda na World Class sada protiv, da ovog, kako se više zove, nije bitno toliko, da, Real, znači difficulty World Class. Imam 7 poena, ovo je treća divizija. Ako sam to valjda već rekao, a nadam se da nisam. Chinese, or Japan, or Korea, yes. Ja sam već snimio jedan gol, sam nešto zeznulo, klip, ali sam nešto zeznulo i nisam mogu izbaciti taj klip. Jeb ga. Ali eto, to je moja postava, pa ko hoće, mogu da zaustavi. I da čita. Ali ovaj World Class, njima nema zezanja. Mislim ima. Eto vidite, ovaj malo nije ovo falira. Kada nikad tako krivo, dobro. I šut. Pored gola. Jebka. Dobra, to nije toliko bitno. Nije facecam, ni to nije bitno. Niti ću ga možda nikad imati. Yes! Ja, ne, zašto? No. I kako je to dodao? Onako, elegantno. To. Spreči pas. Ajde pa žehom. Dobro. Haha. Fuck. A te nisam mogla da te dvojica su tu bila. A ovaj tamo ne znam da se mrne. Zana ću dodati ono tamo. Možda će zapravo i ovom. Ajde, pričovač, uzmi ljaptu. I to, kako me to nervira. Idemo Tiago, bravo. Ajde, Rodrigo. A zašto vraćaš ga nazad? Nemoj ga, ne. A tebe sam imao. Ali sam te stavio na aukciju, beše. Imao sam isto tako jednog Brazilca. Jefferson. Ali sam mislio da će mi on nešto pomoći u timu. Ali nije. Ja sam ga bolje staviti na aukciju i sad sam ga stavio. Ping. David Villa. Hopala. Ajde, Tiago, šutni. A zašto tako powerful šutirate? To mrznika tako prejako šutiraju. Ima Jos Kaljon. Bravo. Aj sad ti budi dobar i probaj da ti go. Step over, right, prijatelj. Ne, on će uzeti loptu. Da fuck je sad zalagovalo. Tačno sam znala da će Juri da pojuri i ja što je zabagovalo, iskalo. Idemo, probaj. To. Bravo. Oh fuck. Isto kao što mi kradu kilove, Counter Strike Next Zombies preko Steama. Tako mi ovdje kradu loptu. A nemoj tako dodavati. Ajde a što mi menjaš igrača automatski? To moram da pravim.
Lepo. Ja kažem lepo. Gorazni. Pravit ću se da to nisam vidio. I da se to nije desilo. Ali jeste. I vidio sam i desilo se. Ajde ti kad tražiš loptu više. Ali zašto dodaju tako? Ajde da napadnite ga. Koji racko to radite? Ajde. Ja zaboravim da imaju i oni karnela. To. A nemoj njemu da dodaješ. Retarde glupi. Nije on centar sveta, rade. Evo nije osad. Niti može da bude. Kako bi bilo da je to bila korna. Tako bi imao lepo da bio gola. Prošlu utakmicu sam pobedio 2-0 koga zanima. A utakmicu pre toga 1-0. A utakmicu pre toga sam izgubio 1-0. A utakmicu pre toga je bilo nerešeno. Valjda, da, nerešeno. Idemo sada. Prošla utakmica, a dobro, to je bilo na professional, ovaj world class. Pa je i teže. Eto, sad samo molim lepo šutni. Ja kažem šutni, on trči, njega boli uvoza sve. Našao sam blagu. Blagu reč. Da li će da bude izjedno, ćemo samo da dam jedan gol i to je sigurna pobjeda. Oni meni ne mogu dati gol. Ne mogu meni dati gol. Ne mogu meni dati gol. Ja sam prejak igrač. Imam tim koji je 5 puta jača od njih. Možda. Tu. Ajde, ubacite se, ubacite. Ping. Ajde, molim te, daj go, molim te. Tu, korna. Kako mi je drago što nije uhvatio loptu. Lobi letila u god. Ajde, Pišček. Molim te, Pišček. Molim te. Dobre, brate, idemo. Legendo. I eto, ljudi, oni sad mene ne mogu vediti. Ja sam zabio taj gol u glavom. Mnogo jako. Boli. Znači, oni sad ne mogu vediti. Niti naprati. Učuti, bre. Znači, oni se meni ne mogu zabiti gol, ne mogu jer sam ja jači. Jači sam, prijatelji moji. Jači. Castro. Nećeš ti ići u Kesla. Nije osjedio Kesla. Ako beš postoji sjedio Kesla. Idemo! Mokre, gore. Gore. Da li što im to znači? Zašto tako failate? Kada dajete? Ne možeš ti potpike. Mi protiv barijera. Fuk. Dodaj. Ja je sad molim te, trči i zabij taj gol. Pošto znam da ćeš ga lobovati. O, kakve sreće. Sad i da uspiju nekako da daju taj gol. Nisu pobjedili. Ali to mi je onda valjda 2 boda, nisam sigurna. Svakako pobjeda je moja. Uklisku pravo. Pobjeda je naša. Uklisku flaša. Idemo.
Parežo. To tako glupo zvuči da to nije vjerojatno. Nije vjerovatno. Pike, bang. Idemo. Pa ne... Zašto dodajete protivnicima stalno? Ali nemoj tako, samo usporavaš. Shoot! This is a powerful shoot. Uf, Rodrigo. Voda Rodrigo. Mama ti žika. Bum. Tako da te dodajte. Tu sam. Ćeš mi staviš ovo napunjaš, nije... Vaši. Ti je pun telefon taj? Da. Dobro, ti istakni kad budeš teo, kaži Lazare. Sutra se vraća, znam. Sutra se vraća Anastasija. To. Hoćeš sigurno. Ne, ako hoćeš da vidiš bolje, da ideš. Znači, tako idemo. Da ideš šta? Da spavaš kod nas. Hoću kod vas sigurno. U stvari, ne znam. Idemo. Previše desno. Carlos Elduston. Idemo. David Villa. Uzem. Naravno će mi pobjeda 100% moja. 100% pobjeda za mene. Izvinite na smetnji. Znači, izvinite na smetnji malo pre. Idemo. Znači, izvinite da smetnji malo pre. Nisam to očekivao. Igrač utakmice. Opet Pike igrač utakmice. Okej. Znači, imam 10 pojena. Tu je super. Znači, hvala na podršci koju mi dajete. Pratila sam svojim kanalom i nemam šta drugo da kažem nego